Pozdrav švajcari, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. U današnjem klipu zavarivanje aluminijuma kao u prethodnom klipu što smo radili aluminijum magnezijum 4,5 Mn. Samo što u današnjem klipu radimo komandnu tablu, znači koja stoji na kormilu gore i vozač tog plovila ima tu menjač, ima sve te rasvete gde pali šta. Znači šta je bitno kod ove komandne table? Ona je, kao što vidite, napravljena iz segmenata, jer nemoguće je da se savije. Znači, napravljena iz segmenata, popeckana i danas ćemo je zavarivati. Na kraju klipa ćete vidjeti kako izgleda. U današnjem klipu radimo sa zelenim Wolframom 2,4, 2,4 dodatni materijal Bellerov ALM G 4,5 Mn, tehnički gas Argon Messer Technogas 5.0 i EVM Tetrix 300 AC/DC uređaj sa kojim ćemo danas zavarivati. Nema mnogo šta da pričamo, u prošlom smo klipu dosta rekli oko ovog materijala i osnovnog i dodatnog materijala. Znači 10 litara je potrošnja u minuti prilikom zavarivanja. Znači ovo je na stolu i ova komandna tabla treba da izgleda vizualno lepo, zavareni spojevi, a ujedno da se ne pokrivi, jer ovaj lim je debeo 4 mm. Šta je još bitno da kažem? Znači radim na 121 amper, na Tetrixu je namešteno. A sada pogledajte kako ćemo ovo zavarivati. Kada imamo ovako komad iz više uglova da se zahefta, znači zahefta se po projektu i onda mnogo je bitno da sklonite te heftove da ne bi imalo nadvišenja. Vidite kako je pripremljeno. Tačno je zaheftano i zarezano malo da prilikom kad budemo zavarivali kasnije ne dođe do nadvišenja tog, jer ove zavari ovde koji ostaju na komandnoj tabli se ne bruse. Znači, ostaju ovaki, kasnije ide neki vid zaštite, verovatno, ne znam, ne ulazim u to. Znači, i šta je mnogo bitno da vam kažem? Znači, kad imate ovako iz više segmenata delove, prvo radite, vidite kako sam ja ovde. Sve prilaze, ćoškove prvo odradite, pa onda radite podužne zavare. Jer, pogotovo kod aluminijuma, ako krenemo od ovog samog početka, dok dođem do kraja ovde, otvorit će mi se rupa. Znači, prvo počeci i sastavi tih limova koje imamo, kao ovde vidite koliko je izlomljeno, tako ga je projektant izlomio. Znači, prvo radimo te ćoškove koje su veoma bitni, a onda između zavarujemo. Znači, za ovaj materijal 5083 aluminijum magnezijum 4,5 Mn je dosta bitno da, pošto je ovde, na primjer, ovde imamo negde oko 800 mm zavara, da vodimo računa, bez obzira što je 120 ampera, da se ne pregreje. Znači, ja ću sada zavarivati negde do pola, pa ću stati malo da se komad ohladi, pa tek onda nastaviti dalje. Preklapanje vidjet ćete kako ću raditi, jer bolje kad preklapate zavar, bolje da imate malo nadvišenje nego da budete u minusu. Šta je još bitno da kažemo? Nema ništa mnogo, jer ja sam rešio da ovaj klip ne pričam mnogo, nego da vidite šta ćemo sve raditi. Evo ljudi, pogledajte. Tačno ono što sam vam rekao, znači ovaj ćošak gde je bilo mnogo savijenja, to smo uradili prvo i ovaj ovde deo. I onda sam ovde, vidite, preklopio sam i nastavio sam da zavarujem. Znači ovde sam isto stao i pogledajte kako sam preklopio i nastavio sam dalje da zavarujem. Znači kako? Stavite Wolfram elektrodu na mesto gde se stali. Formirate luk, kad se napravi kupatilo na osnovnom materijalu, dodate žicu i krećete napred da zavarujete. A pogledajte to iz mog ugla. Znači, zagrem kupatilo i onda dodam materijal i idem.
pogledajte zavar i vidite tačno, ovde se vidi malo oksida gde smo nastavljali zavar. Ali to je totalno korektno za nastavak. Znači uvek preklopite kupatilo pre nego što ste stali kada nastavljate dalje. I strogo vodite računa, pošto je ovo sekcija sa dosta zavarenih spojeva, morate odmarati. Ja ću sada popijem kafu, a vi ćete gledati malo kasnije kako će to sve na kraju ispasti zavareni spoj. Evo ljudi, pogledajte sami, znači završili smo komandnu tablu gde dolazi volan, menjač i to od ovog našeg plovila i pogledajte kako smo ga zavarili. Sada na njega ide neki vid zaštite i kasnije drugi majstori otvaraju rupe gde će doći volan, gde će doći menjač i ostalo. Ono što je bitno da znate, znači kad radite ovako komade, rekao sam u ovom klipu, znači bitno je da vam se ne pokrivi komad. Znači nemojte da žurite, nego preskačite. Jedna od najbitnijih stavki ili cilj današnjeg klipa je da se nastavci ne vide. Vidite kako je ovde, na primjer, to urađeno. Nastavak se ne vidi uopšte. Pogledajte. Evo ovde ovi komadi. Ovo crnilo, to se skida. Pogledajte. To je sve urađeno totalno korektno. Znači, to je što se tiče klipa i zavarivanje debljine 4 mm osnovnog materijala 5083 ili aluminijum, magnezijum 4,5 uz dodata 0,7% mangana. Specijalan pozdrav za Beler, Messer Tehnogas. U današnjem klipu smo radili sa Tetrixom, nismo dugo radili sa Tetrixom. Znači, Tetrix, čuli ste kako radi, vidite kako zavaruje, stabilan luk ima, fantastična mašina. Radili smo na tih 120-123 ampera, nije ni bitno. Generalno, šta još da kažem, očekujte još jedan klip gde ćemo raditi na tom plovilu kobilicu. To je onaj donji deo koji ulazi u vodu, znači i ona prva seče talase. Kako ćemo zavarivati, na kojoj amperaži, koji dodatni materijal, a to u nekom drugom klipu. Ovo je fancy deo, zavaren, jer tu je mornar sa kapom i verovatno od par lepih devojaka za uživanje, lepo vreme, naravno. Da vas podsjetim, svi vi pratioci mog kanala, ako želite da budete član kanala Krieger AC, znači, pored subscribe-a tamo iz zvonceta ima pridružite se ili join, kako već na engleskom jeziku, pritisnete i pratite opciju. Samim tim pomažete kanal Krieger AC i da snimamo što bolje klipove u što boljem kvalitetu. Nemojte da zaboravite da zapratite kanal Krieger AC, da zapratite Thor Welding DOO Instagram profil i Krieger AC Official Welder isto Instagram profil. Do sledećeg nekog videa, pozdrav od Kriegera.